po poslednjim analizima Zavoda za javno zdravlje, voda na plaži je treće kategorije. Ona je kao takva dozvoljena za kupanje i to je važno. A naravno da je važno i temperatura vode koju nismo uspeli nikako da podignemo poslednjih godina. Pre dve godine uspeli smo da dođemo do 19 stepeni, 20. Sada to prošle godine nije bilo moguće, ove godine do sada nije bilo moguće, ali evo, već smo počeli da činimo neke poteze na brani u ruci i očekujemo da u narednih 5, 6 do 7 dana pri ovim temperaturama voda se povisi temperatura vode za 2 do 3 stepena.